ga i sličicom. Braco Gajić mora biti naš. Kakav san, jebote. Hajde da se vratimo spavati. Sine, budi se, 7.25 je. Gdje ćeš u pijami? Sine, nisi fanu patike. Nemo kajem. Ukradi od Alexa dok ne gleda. Šta je sad ovo? Direkt. Evo, ide taksi. Vozimo do Svetog Save. Dobre, nisu zaključali. Uf, kakav naporan dan. Dvojka iz matematike, četvorka iz biologije. I na svu sreću nije mi upisala iz engleskog, pošto je ona zakasnila. Okay. Da li idem peške ili da pozovem taksi? Neki ću peške malo da protegnem noge. Ja i da ne bacam pare. Bra. E, dete... A, ne bi. Ko izgubi plača, ko nađe njega. E, sad otvorim kesicu. Mrzim me da čekam do kuće, tamo onda ubijem vreme. Opala. Kamil Glik. Dobro. Nije loše. Ja se Hisaj, dobro. Mišaj Bačuaj. Dobro, ali Madre to ima, to ću se menjam. Dextrol, dobro. Uglavnom šabani. Originalno pakovanje, futbalera, sam izvukao youtuber, Dextro, 700k, tu se vratno subscriber. Kaže da iz Srbije, YouTube znak, još jedan YouTube znak, Dextro, i ovoj mali piše rod. Još je, da još.
99. godište. I Levonaki. Da nije tu izašao novi album sa YouTuberi? Ma da opet čudne dosta ličice, istog dizajna, isto sve, isto. Pravili neki specijalni album sa youtuberima koji igru futbol. Možda je FIFA 365 napravila iste sličice samo sa balkanskim youtuberima. I da pitam Darka Mihajla, mislim da oni još nisu otišli kući, da su oni izvukli. Da će Kiva da mi bude srećna, jer šta će nam je dočekat kući. Aj se ne hvali moj zbir ocena, danas je 4, a dobio sam ih 3. Ti kad bi živeo u Nemačkoj, ti bi bio najbolji u odelenju. A, mnogo si pametan s tim forama. E, pa veruj mi, jesam, ja sam 5-0. Wow. Da, Mihajlo, moram nešto hitno da vam pokažem. Izvukao sam tekst roka iz kesice. Vidite sami. Batušijaši, Ahara Madrid, Kamila Glik, Elas Hajze, Ebrasovic. Ako si htjela da se minjaš, onda treba si da me pitaš, a ne da lažeš kao lažov. Kakav bre lažov bre, tekst roka, ovdje si blud bre ti dečko. Ne, ovo je... Evo ga, čekaj na kraju. Dedek sok, si guzo? Ne. Vrati mi dextrok ovo. Ne, nisam ti ga ni uzeo zato što lažiš. Sad ćeš reći kad ovdje ima 4 stvečice, znam da sam imao dextrok, gledaj. 1, 2, 3, 4, 5. A, i? Kako imao sam dextroka, bro? Ti svinje, molim te, šta sad? Imao sam dextroka. Dakle mi ovaj golman pre Andrada, nisam njega imao pre, šta je? A vidi mi prilazu, ako hoćeš da se minjaš, pitaj me. Ako hoćeš Mesija, Noera ili šta bić, onda pitaj me. Ali imao sam, brate, dextroka, dextroka. Ali ne budi da više sereš, mislim da je bio ne šulje tamo. U ovom dresu je bio, brate. Joj, ne seri više, brate. Iz Srbije 1999. Levonog je bio 100%, znam. Ma, sigurno, e. Lazare, ajde, nemoj da se izmotavaš. Ako hoćeš, njegov tata sad će da dođe da nas odveze kući. Ako hoćeš, samo prosto kaži, ima da se menja. Ono, šta ćeš? Ćeš Ronaldo, Neymara, Paulo Dybalu, Teveza, Koulibalya. Daj da vidim ja te sličice, Lazare. E, Darko, ti nisi pročitao lepo ova imena. E, pojebi ga kad moram da žurim. Ti kad si ih pročitao, ko da su neki šaban ispalo. Lazare, ovo je uopšte nisu loše sličice. Što si se ti prolupavao? E, imam dextroka. Ali nije, imao sam dextroka, znači... Pa daj da vidim. Pa ne znam gde je sad. Prdno. Gde je ko imaš? Lazare, ti da si izvukao dextroka, ti bi nam pokazao. A ako nećeš, ajde da igramo u futbol dok moj čale ne dođe. Gde mi je dextrok? Budala, dobio dvojku i načistu prsu. Mene baš briga, ja sam dobio njegove sličice za džabe. E, evo ga moj čale, ajmo. Gde je dextro? Ovdje sam bio, gde je meni dextro? Sad ću da im pokažem. Znao sam ja da je tu. Čekaj, za njih bio 333. Ne!
Mora da je tu Dex Rock, bre, pa ću počeo da pokažem onom Darkom i Kalu, što nisu verovali da je tu Dex Rock. 100% je ovdje, 1000000% je ovdje. Daj. Ovo ne smijem da uzmem. Jel' ovo Dex Rock? Albio, bre, šta me bre tu tripuješ za Dex Rock, bre? Čerišev, Fej Kulibali, Antratovi Koman, Ludi Zboke, Soler, Insinje, Boteng, Mandžukić i opet ova crčuga smrljiva. Nema Dex Rocka, nema Dex Rocka, znači... Komšija, si mi vidio Dex Rocka? Da. Ide mami da odnesem ručak, vratim se sa pola sata. Da si počisti ovaj lom što si napravio. Kad se vratim, hoću da bude sve cakum pakum. I nemoj da lupaš da mi se posle žali da mi dolaze na vrata što se dereš. Kad se nisam usro... Ja mislio da ću dobijem batine, brate, 100%. Nisam i dobio još od onaj put za slavu kad sam bio kod onog rođaka se seo. Ko sad zvoni? Za svaki slučaj. Evo, evo! Ćao. Sličice. Kako bi sličice? Sličice! A, donosi. Čekaj da najde. Koga imaš? Opa, De Bruyne. Hoćeš... Čekaj. Hoćeš za Kediru? Može. Kedira, jednako imam dve Kedire, eto super. Vidi Nikola, juče sam izvukao iz kesice Dex Rocka, jel poznaš još nekoga koji izvukao Dex Rocka ili bilo kog youtubera tako? Šta se čudiš ko da si vidio golu Minu Grujičić? Bruh. Ajde Lazar, ne zanosi se time ko previše sanja, njemu je pišica sve manje. Ju bože, dete bože, bože me sačuvaj kako glupa fora. Fora je dobra, samo si ti glup da bi je shvatio. Idem ja kući da učim matematiku, a ti nemoj više da se izmutavaš. Dosta više zajebavanja, uzet ću od tate pare, kupit ću 10 kesica FIFA 365, u jednoj mora da bude, znači... 100 dinara. Za 100 dinara ne mogu da kupim ni hot dog. Sorry, mogu da kupim hot dog, mislim da košta 90, dodao nisam ja. Mogu sutra kupi hot dog. Čekaj, može panda poje moje pare. Čekaj. Ali on padi velika rupa, a ne može da se izvuče ništa. Dosta više zajebavanja, vreme da polupam smrdljivo prasa. Ćale, šta ćeš ti tu bre, uplaši me. Znajme mi, na ogine mogu lepo da navučem prasa. Još nisi otišao. A nisam otišao. Šta radiš bre sa tim čekićem, crno dete? 100, 105, 125, 145, 155. A šta će ti te pare, ćeš opet voziš Minu Grujičić u bioskop, a? Ćuti, bar sam se dobro provao. A i ona se dobro provao. Ne, ja znam šta će sad da bude. A ćeš da tražiš od Ćala te pare. A Ćala neće da bude glup i neće da ti da pare. Neću bre da tražim od Ćala ta para, aj to je za malu decu. Lepo. Ajde, ja sad idem... Nego, imaš neke pare? E, naravno, imam pare. Budi miran, uči matematiku. Vraćam se do 7. Poslije im utakmice da se gledaju. Da učiš da budeš vredan, inače nećeš gledaš ništa. Šta ću sad? E! Trebaju mi pare za užinu!
Leva fioka dole! Rekao sad dole. A nema, zavimo, čekamo žolta. Aua, me je zajbo. Natakne ga na tri drške od metle. Čekaj, možda mislim na fioke, znači dole levo, ta fioka možda. Znam ja gdje on drži parač. Nisam znao da nešto može da bude ružnije od mog ćaleta. To jeste moj ćalet, samo kad je bio mali. Jao! Pa ja sam umislio ćaletove slike iza smoke. Ali evo su 10 dinara. Znao sam da ih tu krije. A dobro, 10 dinara. 10 dinara! Pa meni treba 10 dinara! Šta je ovo? Meni Bogu vam rekao da trebam da ga sačekam u škole da mi vrati loptu. Kad mi uzao za vikend, ono, kad smo igrali. Dobro, ajde mogu da ga sačekam, ne žuri mi se toliko. I onako mi ćali ide u grad, tako da me boli uvo. Ajde bre, kad će više Boban da donese ovu loptu? Treba da kupi slitica. E, kad su već kod slitica, da vidim koliko da su tako imao par. Sve idemo kod. 10. 110. 130, 140, 150, 170 i čekaj imamo ovdje sitniš. Čekaj sitniš, 175. Čekaj bre, gdje mi je sitniš? Da li nemam čoveče 100? Čekaj, 10, 20, 30, 50, 150, 175. Da li nemam 5 dinara? Da, jer sad je glupo da kupi samo dve kesice. Sad može će Boban da im pozami kad dođe. Da, da, to je najbolje učiniti. Da, valjda 5 dinara Boban. Čak je neko dolazi svaka dvije nikada vlasa. Sportsko rukometno udruženje se medre, to sam vidio. Da li da se to učlani, nije to? Šta, planinarski sportski klub udruženje? Sam odlepio džotu sa vratom moje škole. Sad treba lepo da pažim da je držim, da je ne držim s ove strane, pošto je tu lepljiva, jel te tu se lepilo, pažio da je stavim ovdje u fioku, da se ne zalepi. I eto, sutra lepo ujutrim odmah da pokažem drugarima koji mi nisu verovali da postoje sličice YouTubera. Kakav sam san sanjao. Sanjao sam... Sam nešto Boban i... Ne, da sam ja čekao nešto Boban ispred škole. On ima neku loptu da mi vrati, nešto smo kao igrali preko vikenda. I da sam odmah u školi, na vratima škole, video Đotinu sličicu. Čekaj bre, pa to je bilo sad! To je juče bilo! Dobro je, tu je. Sad ću svim mojim drugarima da pokažem da postoje sličice balkanskih youtuberi, da postoji Đota i Dexrock i sve. Dobro je, tu je. O, dobro jutro, Laki. E, ako ti nije problem da nakupiš hleb, meni, tebi i tvoje babi pravit će jaje na oko. Pa ako hoćeš, posle da izađemo na sneg, pa ovo je sneg.
Kakav bre hleb? Koji sneg? To je pao sneg! Kako je to nevidno? Ček, moram odmah da bim Ivano, Mati i Bogdan da ponesu sanke. Da se grudu i tavan, da se sankam i tavan da im pokažem tog džotu. Da, samo što ćeš svojim telefonom da javiš, a ne moj. Mate, pola deset, na onom malom terenčetu da običe igramo futbol, znaš šta? Ima nešto luto i jako bito da vam pokažem, i tebi i Darku, i nek Darko ponese one sanke najnove što mu će da kupio. Čuo? Okej, možeš, ajde, ćao. Tate, vidimo se, hleb će malo kasniti. Mogu da uzem sanke za teras? Ne, ali znam šta možeš. Duge gaće. Ma briši tim dugim gaćama nos, ja to neću da nosim, samo da znaš. Znači evo to da ti služi kao maramica, pa obriši nos malo. A što neće da nosiš? Pa ja volim kad mi landara. Koju poruku? Nije Lazar, ti si? Da, jasno. Ovaj mi smo se sakrili u kuhar i nešto se smrdi. Šta, sakrili ste se negde pa nešto smrdi? Ne, bre. Krili smo se u pekaru, smrzali smo se, strekamo. A, sakrili ste se u pekaru. A gde ste vi sad? Aha, da, tamo. A, pa dobro. Pekar i kod Lovca. A za koliko vi dolazite? Pa ne znam, za nekoliko minuta, evo. Hvala. Ajde, čao. Nemoj dugo, sad tipu i gotovo. O, baze, si Lazare. Evo sam. Gde si Lazare? Deci. Što kašiš, bre? Pa ne znam, eto, malo sam se zadržao, eto. E, Lazare, šta si beš htio da vam pokažeš? E, da, dobro ste me podsjetili, imam nešto jako, jako važno da vam pokažem, sa ovom svojom rukavice. Možda da pridružiš. Evo, znači, neverovatno, znači, pašćete na dupe kad vam pokažem. Čekaj, dobro, čekaj, tu su. Gde ovaj džoto? Kakav bre džata, šta lupaš? Ma, gde mi je bre? Čekaj, ovde su mi ove moje sličice, gde su, gde džata? Ja sam kao prešao. Evo, dole sam stigao. Nema. A gde mi je džata bre? Pa, džata kod kuće snima video. A gde mi je bre džata bre, sad bre? Aj bre Lazare, ne znaš se, pogledaj koliko snega ima, možemo da radimo šta ćemo, cijelo školsko dvorište samo naš. Da, stvarno Lazare, aj pusti glupu, sve se grubi. Vidi koliko. Doček se samo da dođem apu. Aj bre Lazare, ne zajebavaj se, pogledaj koliko snega ima, da se grudilo, se zezamo. Dobro, aj. Ma ne bre, moram da idem kuću bre da nađem žotu, ne mogu, aj će. Stani bre Lazare, ajde glupiraj se! Lazare! Stani bre, valjda nismo našli za džabe ovde! Vrati se bre, pusti tog glupavog džota! Dobra, ajde, poslije ću vam pokažem džota. Sad će ga natrilo!
ti je poruka. Jo, nije valjda da me čale i da zove. Znači ti jedan poruka ti je stigla. Halo. Da li je to Desale? Desale, da. Lazar. Odmah da si ušao u ulicu Mujo Salaha 73. Moj drug je da bio Mujo. Prijatelju, skviši i cela tuca, evo ti i rukavice moje, evo ti jakna, evo ti jakna, evo ti jakna, 12.000, evo ti jakna, drži sve to, tu prijatelju, ako hoćeš mogu i pekle da ti dam i cipele. Jel si ti došao da se menjaš za muđu ili da mi daješ neke tvoje stvari? Evo ti prijatelju 10 dinara, evo ti 100 eura, evo ti još 10 dinara da kupiš kec, evo ti moj telefon, evo ti drži tu. Evo ti onda fidget spinner da ga vrtiš dok otvaraš kec, još 50 dinara za kesicu, evo ti mala Kamila, sve ti daje, sebe ti dajem za muđu. Deco, jel hoćete da se menjate za baku prase? Ti još nisi lego? Pa ne, evo sad baš gledam neke snimke sa tvog rođena kad si bio ono mali, znaš koliko si jadan bio. Aj sad si jadan. Bra. Aj lezi, spavi sutra, ideš u petak, rano ujutru u školu. A što si zalepio u džotu bre na prozor? E pa nisam imao gde, to jest, nije da nisam imao gde, nego mi tu nekako onako preglednije da uvek nekako ga gledam ovako, nisam imao gde, gde. I na staklo se bolje vidi svuda. Na pa si pokazao ovim drugarima što ti nisu verali. Pa niko ne verali, ja sam im pokazao niko. Ej, vidi, nemoj se zanosiš tim glupostima, da kupuješ kesice i to. Pazi, nemoj više da kupuješ te kesice, da trošiš pare. Par puta te ustralo, izvukao si Dex Roka i koga si već izvukao? Dex Roka, da, Dex Roka. Ali nisi ga ti izvukao, nego si našu kesicu, to ti pa pričam. Ne, pa da, ja sam izvukao. Ljudi su namerno to napravili. Jer je glupo da izdaju fudbalera PSV-a. Berbajna iz Delihta, ko već igra za PSV, ne on iz Ajaxa, ne znam, već Šabanje, deca to neće. Neko je namerno ubacio to da ode Džotu umesto tog futbalera,
da odvoje kao ovaj značkicu YouTuber i to da se deca naloše. To ti je to, nemaj da trošu par na te gluposti, ja ti lepo kažem. Ajde bre, ćele, pa šta ako stvarno neko, bar zato, šta ako je neko dodao te sličice YouTubera samo da bi privukao pažnju na sličice YouTubera? Šta ako u stvari postoji album sličice YouTubera? Šta ako će jednom da izađe album sa sličicom YouTuberu, ne u dresu, nego stvarno u majicama, kad snimaju klip? YouTuberi kako snimaju klip? Album sa sličicama, eto. Drugi neću me ćele, nemoj da jedeš govna, znači, evo, bar zato što si ti rekao, znači, stavljeni su YouTuberi na mesto nekog Šabana da bi deci bilo interesantnije da skupljaju, neće nekog Šabana iz PSV umjesto Đote ili ko bako pa se... A ko je to stavio? Ko? Može neki majmun iz pečenjevca da dođe? Pazi, to ti se lako radi. Sam misliš malo, uključi mozak, nemoj da... To ti je namjerno. Nije, To je bi se u interesu da ti jedu pare, eto. I ti onda trošiš pare poče što nemaš, pošto jedi svaki dan kutirki. Ne može svako da pravi kesici YouTubera, znači vidio sam Dex Rock je bio u kesici, znači postoji kompanija koja to pravi, nije jedan čovjek. I misliš da neko namjerno dodao? Kao ove originalne sličice su došle na Balkan i pretvorene su sličice YouTuber, neke od njih. Ne bi li djecu zaintrigiralo? Ćale, nemoj da budeš glup. Znači, u originalnom albumu FIFA 365 nema Zvezde, Partizana i FK Ljubljana. Znači, nema, to smo mi dodali ovi sa Balkana, ljudi što rade, da bi bilo zanimljivije nama da skupljamo i Zvezde i Partizana. Dobro, to se slažem, to su dodali, dobro. Jesu dodali su. I sad, šta misliš, njima je teško da dodaju još i balkanski YouTuber? Nije to teško, oni su bar zato dodali te balkanske YouTubere. I sad će da izađe uskoro i album baš posebno za njih i vjerojatno će možda i da dodaju u ovaj album će da dodaju neke 2-3 stanice za YouTuber, eto. Može već i sad izašao album, ko zna. Krevet je razmesten, u pijami si lepo se usuvuko, nemoj da se prljaš, lezi da spavaš, sutra ti je škola. 11:15 je već. Laku noć. Ćale, možda dođeš? Ode. E, zatvori vrata, spavaj. Samo ti mene zajebavaj. Ja tebe grožđem, ti mene krompirima. Znaš što to liči da me tako zajebavaš? Imaš statski sandvič u ishrani, ne možeš da kupiš da ne bi bio gladan, sutra imaš 7 časova. Vidimo se. Ne, siguran sam da postoje, da nisu bez razloga napravljene sličice YouTubera. Mora da će kad tad izađe album sa njima ili da dodaju po koju stranu na ovaj već postojeći album. Kao što su mogli da dodaju Zvezdu i Partizan i FK Ljubljana Olimpijaku. On je Nikola iz Kragovca i zvuko Muđu. Ja sam i zvuko Dex Rocka. Sad ako me neko jednog dana neko iz Kruševca pozove i kaže da je dobio album sa YouTuberima. Ljudi sa Balkana koji su dodali u stvari Zvezdu, Partizan i Ljubljanu u Olimpiju dodali par sličica YouTubera, mislim. Tako neko, na primjer, sutradan izvuče pravu Đotu koji ne bi bio surf, koji ne bi bio futbaler i u dresu, nego normalno Đota, kako snima klip sa kamerom. Čisto da vide da će deci da bude zanimljivo. Koliko vidim, vrlo je zanimljivo. Šta ako sutra izađe pravi album sa YouTuberima gde bi mogla da se lepi sličica YouTubera? Gde će Đota biti u dresu, to jest ne u dresu, nego u majici koji snima klip. Ne kako igra futbol, nego kako snima klip. Vidjet ćemo. Ćuti, spavaj i ne priči sam sa sobom. Zvoni na kuću. Ne moguće, vrati. 3 ujutro. Ne moguće, mi se čini. Mi neko stvarno zvoni na kuću. Ne čekaj bro, je paraliza sna. Ne moguće. Stvarno mi neko zvoni na vrata!
Što pre zvoniš mamine, znaš koliko je sati. Dete, vrati se! Čole, kad će da mi treba ova fizika u životu, čoče? Kad će neko da dođe s ulice da me pita koliko njutne ima meganjut? Ej, zamisli situaciju. Mislim, nikad neće, aj biologija, razumem, treba ti nekad, da treba ti donekle da znaš kako se razmnožava kišna gliza. Eto, donekle ti treba ako bude pitanje u kvizu. A kad će ti treba ovo, matematika, ne znam, ja razvijuš ljudi, ne znam, srpski da dobro govoriš, šta već, engleski ti najbitnije, šta će ti fizika? Ti si me uvek učio da trebam da naučim neku novu činjenicu, da naučim da neku novu, neku dobru misl za svaki dan. Čitam zagonetke, to sam uvek učio da radim i... A ka, šta će mi fizika? Šta će mi fizika? A pazi! Meni jedno bilo zanimljivo kad smo učili iz fizike koliko ću zapreminu vodu, Stefan tebe ili onaj da prospi iz bazena ako skoči u njega. Meni to jedno bilo zanimljivo. Fiziku ja učim, evo, već 9 sati. Fizika je lepa. Nikad ne znaš koju novu misteriju možeš da otkriješ. Nikad ne znaš šta te čeka iza sledeće stranice i šta sve možeš da pronađeš. Čale! Vidio! Vidio ovo! Vidio ovo! Mezi! Pa vidio ovo! Mezi bre! Ana! Ne pali se, ne pali se, to je samo Ana! Nije žuta banana. Ana, bre, vidiš, Ana! Vidio ovo, stvarno Ana, stvarno Ana, stvarno Ana, stvarno Ana, ne pali se! Ana, ne pos... Pa šta ko je Ana? Al, ti ne shvataš vrednost, daj, šta je ovo Ana? 97 mač. Ne pali se, to je samo Ana, napravio sam je... foru da bi ti učio. Serić, Ana, nego ti ne znaš ko je Ana, pa se sad praviš blesa. Ovo je Ana. Nije, znači, nego sam napravio foru kao da je u knjizi iz fizike Ana da bi češće učio fiziku. Dakle, tebi Ana? Dala mi ptičica. Ptičica ti dala? Pa da nije to ona mala, crvena, okrugla, mala, debeljuškasta ptičica, da li ti ona dala? Nije mi dala. Nije ti ona. Taman posla mi ona dala. Taman posla. Ko ti onda dala? Milica iz Niša. Milica iz Niša? Aj ne, maži me, govne, ja nisam ja kifla sa susamom iz starog peka. A ne veruješ mi, ja? Ne verujem ti, ne znam odakle Ana, znači Ana u kesici FIFA 365, Ana znači. Pa Lazare, pa vreme je internet, družimo se. Deca samo šalju slike i vide zapise. Pa mi je to drugarica posla. Drugarica Milica od 12 godina. Izvukla je Anu iz božićnog kolača. Umesto pare, izvukla je sličicu i mnogo se obradovala. Ti se očekao da ti ja poveram. Pa kako misliš ovo će da može neko da izvukla? Ne, ja mi ne veruš. Ne veruš. Čekaj, ne veruš? Ne veruš. Ne veruš? A? Nema, znači ni trunka. Ne, čekaj, jesi sigurno? Imaš par sekundi da se predomisliš, ja mi ne veruš? Ne veruš. Imaš još uvijek da se predomisliš? Ne veruš. Evo, evo, pokazat ću ti snimak. A ne veruš mi, ja? Thank you.
je da prepraviš godinu. Može ovdje. Znači mora se napraviti verzije za Hrvate, za Bosance, za Rumune, za Bugare. Znači Makedonci isto obavezno, znači tamo imamo isto. Cijela bivša Juga da radi, se razumeli. Onda Nemačka. Znači da mi pokriješ Frankfurt, zove mi tamo Jozefa. Znači ovo mora da se odradi što pre, znači u što većem broju. Ima potencijala, može bude para ovdje, može to da bude para. Ono dvoje klepete, ono da zajebeš ono govno, možeš. To će da ujebam majku jedi, da jedan drugom našu.